Dođi vam, znači. Pa ne možete, brate, kucu da... Beži Možemo, Beži možemo. kuca. Ajde, Bibo, još 2 minuta imaš. Navačam policije, provjeravam puls pronađen, kad ustaneš pridrži se za moje rame i bit ćeš dobro kad ustaneš. To. Sad ćemo, izađi iz sezone da ih popucamo. Bibo, imaš šef? Imam drugo nešto. Dođi vamo. Ujede ih onda. Ne smijemo. Ne smijemo. Malo ne vadimo ih. Lele. Smeju. Evo kada putam kao kjer. Ja ne posjedam revolver, ima neko revolver, daću mu pare odmah.